I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novi klip, a danas ćemo igrati Doom i ovo je prvi video koji snimam sa mojim novim mikrofonom Red Dragon Quasar 2. Znači, ove četiri ovde u ovoj igrici se zove Lazarus i mi smo već... You'll find the Helix Stone in Olivia's private archival lab deep within this facility. Few have ever seen the stone. But if you came to us for a reason, you might be able to see something in it we haven't. Okay, uglavnom, da, znači, da nastavimo naše putovanje kroz ove Lazarus laboratorije, ili, ne znam, uvede više nisu laboratorije. Ali nešto Lazarus jeste. Uglavnom, da, znači, ovo je, kako se zove, imam novi mikrofon koji je mnogo, mnogo bolji u odnosu mikrofon na ovoj kameri. It is not a mistake that he has come into our possession. The demons prophesized his return. If he awakes, it could jeopardize the entire mission. For he is the only one who can stand against them. Izgleda da ovo kraj holograma, jeste. Uglavnom da, ovo nije neki hollywoodski kvalitet mikrofona, naravno, mada u odnosu na mikrofon ovoj kameri, ovo je hollywoodski kvalitet na kvadrat. Znači, toliko me nerviralo to što ova kamera imala katastrofa kvaliteta, ali dobro, makar može da snima ovo video. I nije mi potrebna neka bog zna šta rezolucija, jer realno ja ovo snimam, znači, face cam. Ako ću snimam sebe, ono kao da se vidim na cijelom ekranu, onda ću uzmem svoj telefon koji ima mnogo bolju kameru. Mislim, no, nije onda ima neku bog zna šta kameru, ali realno, kad podesim lepo osvetljenje, nije poprilično dobro. Tako da, ne žalim se što se tiče toga, a žalim se što se tiče ovog lika ovde, jer, znači, jedino granato mogu da ubim, brate. Znači, šta ako ne granato? To mi nervira. Znači, ne bi da, ono, upadnem u takvu situaciju. Uglavnom, da, potrudit ću se da ne dođe do takve situacije, inače, ja se sad sjebim, uglavnom sam pogodio ovaj zid umjesto demona, ne mogu da varam. Ali da, ova kamera, obre kamera, da, kamera, ona je, znači, kako se zove, verovali ne, 1080p, to jest HD, mada izgleda kude 480p, iskreno, inače, odakle se ovaj pojavio, ja nemam pojma, a ovaj će da umre, čekaj, dok ne više, bre, ga vidim, ajde, bre, to je to, evo bi se pikio. Ali da, uglavnom, ne mogu da verujem da mi kamera ima HD rezoluciju kad izgleda kod ima 485. Ali da, uglavnom, opet kažem, imam ja rešenje koje se zove telefon, koji ima 4 kamere. Ovdje ima neki secret, a sad, šta je to? Aha, to je ovo ovde, a čekaj, sam ja stvarno... Samo da proverim. Mislim, meni je ovde objektiv, ali ja ću da uđem ovde. Ima ovaj mega health. I mega armor. Da, opa, čekaj, imamo znači neku iskrivenu ogromnu, mislim ogromnu, nije ogromna, ali ovo je veliki secret, ja sam mislio da je samo mega health tu, ali ne. Imamo, čekaj, ne bi da se penješ. Fuck. Me nervira ovo. Mora da se sve topnemo ovde, pa ovde, i onda imam haste, mada nije da je to nešto, bog zna šta, ali dobro. It ain't much but it's honest work. Ništa, onda, ajde da ubijemo ove demone što su ovde prostali. Aha, ja sam se sjebao u grešći. Trebalo da, nisam znao da ovo gore nest, brate, nisam ga video, zato što je skriven, jebem ga usta skrivena. A ne, ajde, nije ko da će haste da mi promeni život. Čekaj, ali ovaj će da mi oduzme život ako ga ne ubijem odmah. E, tako. Jebem vas, odakle ste se spawnovali, gledajte. Čekaj, mora se iskopat sam iz ove situacije, sad ću izvadim minigun i onda ću lepo da ih izrendam onako. Evo ga ovaj, čekaj, ajde da iskoristimo, ne bre, čučut se. Ne znam da li pišu Doom Eternal na C, notam kisera, ili šta je na C, nemam pojma, ali pretišao sam na C. Uglavnom, ajde da uđemo ovdje demona, pa onda, opa, ne, ajde zajedno. Sam uspio, jes? Uspio sam makar malo da ga štetim. Čekaj, beži bro kurac, mora da ubijemo ovo ovdje. Dobro, ajde ovo, ovo je bio double kill, svaka mi čast. Kako se divim samo u sebi. Ti si mrtav. Da. Okej, ajde da ubim onog tamo, čekaj, sa čime da gubim? Ajde da gubim malo s ovim, pa onda malo s ovim, i to je double kill, još jedan.
ako je najavljivač neki, brate, ono kad imate one komentatore za CSGO i te generalno e-sports turnire, tako sad ja ono počinjem malo da, čini mi se da počinjem da zvučem kao oni. Mislim, čini se, nisam 100% siguran, ali vidno je obavestiti ako se, ako baš ono, budem zvučen u potpunosti kao oni, tamo da menjam profesiju. Čekaj da ubijem ovo ovde, i onak tamo. Inače, čuje se ovaj glas da sam ja uspio da ih kao sve potamani, nijeko ovo zastao te i samo jedan, zapravo nije ostalo još. A to su možda drugi demoni koji se nisu sponovali kada sam izvadio na srce iz gor nesta. Ili kako se zove to, da, u gor nesta. Da, ima još par demona, ne znam zašto. Pa mora da su to neki drugi demoni. A možda nisu, ko zna, mislim nebiti. Vape on upgrade point sam dobio. Opa, evo municiju, ej da bre. Aha, za BFG municiju sam uzao zato što sam već imao, čekaj. Na T slovo, da. Znači ja zapravo nisam ni, i uopšte nisam ni imao municiju za BFG, eto. Ko bi rekao. Ali da, eto, sad ima. Inače da, ja zapravo treba da uzimam ovaj armor zato što da, on je sada, sada mu je 100 maksimum. Opa, čekaj, nisam tebe očekivao, što se nisi najavio. Ajde bre, izvini, nemam vremena da te slušam. Ajde se popam ovde. I čekaj, gde sad voda ova vrata, jel ja stižem do rozumiju? Olivia aktivirala the hell wave from somewhere inside this facility. I did hope she could rise above their influence. I was wrong. She proved to be weaker than I thought she'd be. Uglavnom da, ovde su prošli baloni, kako ih ja zovem, ali da, nisi se bore protiv njih. Ali, evo, ovde imamo mog bota i sad šta da uzmem. E sad, ovde imamo jednu zanimljivu stvar kod ovog, kako se zove, Gauss Cannon. Znači ovde, znamo da ovo može da prođe kroz demone, imamo sličicu, znači ovo kao animaciju ili šta već. Ali ovde ne piše da je to, zapravo ne, piše da je powerful beam, znači da je jak beam. A ovde samo piše da je jak beam. Mislim, mogu i da zoomiram, ali da, to ne može da prođe kroz demone, tako da ispada da je ovo bolje. Što znači da nema razloga da ovo uzmem. A ovde sam uzao jedan i drugi. A ja bih mogao da uzem tactical scope da pucam ove demone, mada... Realno, ako imam ove mikrorakete, šta će mi onda ovo? Ne znam, ajde da uzem... Ne biti. Možda će da mi posluži, mada iskreno ja se ne sjećam samo baš nešto koristio, skoro uopšte nisam ovo koristio. Mada vidio sam da ljudi ovo koriste, mislim u tim nekim gameplayama što sam vidio za ovu igricu. Inače, gde se ja uopšte nalazim se? Imamo bota, imamo neko mesto koje ja, do kog ne mogu da dođem. Mislim, tu ima kao neke stepnice koje vode na gore. A ja mogu odavde da dođem, što znači da ja treba, nemam pojma dakle da dođem. Inače, čuvam ove Vape on upgrade points, znači trebam još 3 da bi imao 6 i da bi iskoristio na... Ne znam na čemu, ja mislim da je... Da li ovo bazooka? Pa možda za ovo, ne znam. Da li će to da mi posluži ili ne, da li će to imati utjecaj na moj uspeh ili ne, nemam pojma. Ali, čekaj sad... Uglavnom, da. Sad sam pogledao ovde, zato što sam malo prstom zakačio mikrofon, moram pazim jer mi je tu kod miša. Inače da, može se desiti da se čuju klikovi. Da, toga sam se tek sad setio. A da, evo ga secret, inače koji nisam mi očekivao da ću da nađem. Ja sam mislio da se vratim nazad, ali eto, uspio sam da nađem Praetor token i ovo, da li je to automap? Ne znam, vidjet ćemo, ne, nije, ovo je, ne, nešto što mi je nepotrebno, a ono što mi jeste potrebno, je put do mesta gde ja treba da idem, a to je tamo. Što znači da ja ovde negde treba se popnem, sad ću da vidim. Znači ovde, pa onda, čekaj, nije vrede da se vraćam, da, upravo to, vraćam se nazad. Čekaj, ajde da, aha, evo sad sam, znači skočio ovde dole, ispod idem, sad ću da vidim, aha, evo ova arena, dobro. Znači treba da idem tamo, a kako da dođem tamo? To je dobro pitanje, ali to pitanje je veoma čudnovato. Ja mislim da zapravo da je ovo put ka tom mom objektivu, ali ja... Ali ja ovo nisam vidio, jebi ga, ali dobro, makar sam, eto, uspio da ga nađem na današnji dan. Uglavnom, da, sada sam u nekom novom prostoru napokon. Sad vidimo, sad vidimo rank, malo ću da ubijemo ove demona ovde.
nezavisnog razloga se i dalje spunuju vin preslabi demoni. Ajde, kapiram, svi početku igre solidno. Nekako to nema smisla se oni tu spunuju, znači bolje da se Linkovi spunuju. Jer oni treba, da, oni bi trebali da budu najslabiji demoni koji će se spunuju tim kasnim stage-ovima. Mislim, to nije posle početku, da. Eno ga onaj, ajde sam ubacio granatu. Inače, ja se granate setim tek kad njega vidim. Inače, dve granate sam bacio na ovog demona koji nije vredan ni jedne granate. Ništa, ajde da iskoristim ovo, umri, tako. Ovo je vredan ovoga. Čekaj, da vidimo sad šta ću da... Šta ću da radim, udarim ovog ljuda. Opa, ajde iskoristimo da vidim koliko ovo je jako. Okej, ovo je zapravo... Ajde, ovo je sranje. Ne znam, vidio sam... Da, to sam udario, to sam udario. Vidio sam da neki ljudi koriste taj precision mode za pušku, ali ja meni ne odgovaram, ja ne odgovaram da nisam ok. Samo da se, da vidim, ajde ubijemo prvo, smara. Ajde bre, umri. Umri kad te ubijem, tako. E da, na RS, inače da, ja sam sada pritisnuo R inače da bih reloadovao, ali verovo na ovoj igrazi postoji reload. Da, ali jebi ga, navikao sam da reloadem posle. Već se završeno fight. Čekaj, gledaj vidi, opet se pričam o reloadovanju i onda, znači, bolje da prestanem pričam o tom, jer nisam se da promenim mod za nešto što ne treba, za što ne treba. E, ajde pokušam, aha, e, to je to. Znači, treba da eksplozija pukne iza njega, pa to sam i ranije znao. Ali ja sam iz nekog razloga, to zaboravio, zato što valjda imam neki Joe Biden sindrom, ne znam ja što. Jebi ga. Uglavnom, ajde da vidimo, ha, ovdje imam kao damage, e super, ajde tu da uđem, to je moj omiljeni power up, to je najlegendarniji power up u istoriji gaminga, znači definitivno je onako najkoristniji od svih igraci, čak i koristniji od pesma, što ga vidi, ja slučim kao u njih, to sam da te damage, ajde vidimo što, ne, čekaj, e sad, samo ovdje, da mi napakaš, mada ne možeš da se budu, ha, ništa, sad će lepo da, ovo je prvi put vidim ovaj takedown. Ništa, kako sad ćemo malo da štedimo na mici. Pošto ja sam štedio čovjek. Ajde, naliku sam. Čekaj, izgledam ove ovdje demone. E, jebi, istekli mi quad damage. Nima ne znam, ako sam bio meni kabusa. Ajde sad, da vidimo šta ću radim bez quad damage. Malo razmišljam tako. Čekaj, ajde ono ko ostavim za dezir, tamo sa štitom, što... Ne vrem, ovdje, ajde, umrite, ajde, budu ti dobri demonima, da ne znam, malo dobri demoni postoje, mislim, uče čudno samo po sebi. Ajde sad umri, jebem ti usta, umri kad umri, eto. Šta je bio double kill, a? Ajde da gubim prema što spomne štit, jer iritantni su i sa štitom zaista. Znači, evo ga, nekakvim kamer su ovdje. Ajde, dobro. Opa, evo bomba. Jebam te usta. Ajde da priđe ovaj sa štitom. Ajde, priđe. Potite koliko ja nemam sreće. Ništa, ajde da vidim što mogu da uradim s ovom bombom. Da vidim ovako. E, tako, ljubio sam. Dobro, ajde da ljubim ovo. Ajde, nekaj armor. E, ajde da pucam. E, to. Ovo je, evo. Počinje moj pro gamer momenat i sada se završa. Čekaj, ajde BFG da uzmem zapravo, čekaj, da se ja setim sad. Olako. Znači, matak čovjek, zrati imam taj torino i učinim demenciju. Uglavnom da, ubio sam dva man cuba sa BFG-om. E, sad ću dubim ovog ovdje sa ovom bombom, čekaj. Ovo bomba jest. Beži bre... Nervira kada taj barel vidim u vazbu, ti malo te da ništa ne postignem. Ajde, uđi, ajde. Da, uđi dobro. Mogu se verujem u tebi, eto. Čavam se ne verujem u tebi, verujem u tebi. Bilo bi problematično da verujem. Uglavnom, da, ajde da pritim neko oružje se moli. Da, mogu malo super shotne, znaš. Ne! Sjebao sam se, nisam da ni video zapravo da je upao ovaj stagger štip. Jebi. Ništa, ajde malo bazbusticu. I... Sad ne ljubim. Eto. Mislim, nije, da primiraš demona. Ajde, da.
sad je ovaj još tu zlat. Ajde bre, nemoj idem se taj traktor ko majmun, da se idemo. Šta moš mapi kad si pes? Češ ti da umreš na današnji dan, ajde bre, moram da završim se na svojim videom jedan dan. Ovog dana. Da. Veku nabili konci. Lockdown disengaged. Da, završi se s ovim. Inače, nisam mogu koristio ovaj portal. Ali da, ajde sad da koristim put do mog cilja. Ako to moguće, a moguće. Da. Imamo ovdje armor. Čekaj da imamo šta ovdje. Dobro. Čekaj, a šta sad ovdje imam? Aha, imam armor. Dobro. Ovo je, da, tu sam bio, znači neću više se vraćam. Neću vidjeti kako mapa izgleda. Pa, onako kako bi trebalo izgledati. Dobro. I sada će da vidimo šta se ovdje nalazi. Opa, imamo demona koji... Koji bi izgleda nije napao. Da se ovdje bilo puno kod stena, ali da. Jebote, čakaj, što sam već htio sad zaboraviti što sad uradim. Ne, sad. To mi se završi ova Drop Island Syndrome epizoda. Da, sad ću da uđem od Pinky, ja ću mi. Odmjerom, ajde, uđem od sve to. Imam ovdje ove demone i imam, to što mi treba protiv Pinky. To je to. Ajde sad da malo dignem neko Pinky u vazu, tako pa. Ajde sad. Da. Al žabi, brate, treba mi uopće na ove zima da bi se odbranio od svih, jer... Čak i mi možemo da se zapunca, ja... I ja se to zajem. Da, ne staljamo se za jedno, ali vreme je da se spada. Završilo se kad nisam završio što sam imao broj tijek. Ček, dvojice su upali ovaj stežer se. Super. Jo, ajde sad da umim rob. Čekaj. Gdje si pokaz? Ajde umri. Ajde bre, umri kad te ubijem više. Nemam vreme za seba. Jebi ga. Šta ću, ja sam poslovan čovjek, zarađujem 0 dinara mesečno, si snijam 8 godina. Uglavnom, ajde da završim, da privedemo ovo kraju, ajde, možete to, tako. Gledam, naravno sam u 6 armora i... Ja sam ja propao, ništa. Ajde da se step upom, da se vratim. Formu, lift access, šta je sad ovo? Aha, ovo je nova mapa, i kući cena. Ne znam, sad ću da vidimo šta je ovo, ovo je sada, aha, šta da onda portal? Čekaj, je li ovo sad novo? Ne, vremena, slušam ovaj gubu, baš me briga za njega. Ali ja ne znam da li je ovo nova mapa, mislim, jeste nova mapa, to znam, ali sad novi chapter, mislim da nije. I dalje je Lazarus chapter. Mislim, nemam pojma sad ako snimim dva, pa ništa. Vidjet će da traje... You should not have allowed his location to be discovered. You have failed us. It was not me. It was Samuel. He led them to his tomb. Please, we can overcome this. The promise. The gate will be opened as planned. Dobro, ajde sad da vidimo šta će ovdje se desi. Znači da ja sam sad trpio paske, ne znam da li se to čuje ovdje na mikrofonu, ali da, nadam se da se neće previše čuti. Uglavnom, da, ajde sad da vidimo. Manual security activated. All terminals now accessible. Znači, ovdje imamo ovo jedan sam hologram, imamo ovo delo Doomguy-a i ovo šta god daje. E da, evo ga ova čarovna lopta koja će mi da neki power up, to mislim neki, da će mi neko ja izaberem. I sad ja bi izaberem, šta bih mogao? Mislim, iskreno, ja imam dovoljno municije. Armora, isto imam dovoljno, mislim ja svega imam dovoljno, tako da ajde uzim armor, mislim ono sad mi nije više ni biti svega dovoljno. Eto sad 125. Uglavnom da, čak vidim kako ova mapa izgleda. Dobro, sad se vraćamo ovdje. Inače ovo će izgleda da bude neka boss fight arena. A možda neće da bude boss fight, možda će da bude...
neki fight. Nemam pojma. Imamo ovaj džinovski kamen i sad ćemo vidjeti šta će se desiti, da li će spomenuti ok, optimno, tu scenu. Znači, aha, da, sad će bude boss fight, sad će, znam, u arenu prepoznajem. I ovo kao ključ ili šta je već ovo. Da, sad ćemo se teleportujemo na jedno ostrvo gde ćemo se boriti protiv demona. The Crucible. That's what she was looking for. Vega, did you get the location? Yes. It is located in an uncharted region of the Titan's realm, but we'll need to rupture another Argent accumulator to create the portal. The only accumulator in this sector is in specimen CD-587. You're going to have to remove it. Once you've extracted the accumulator, it will become unstable. The ruptured casing should cause a rift strong enough to send you back to their world. We can determine your point of entry using the tether system I uploaded to your suit. Retrieving the Crucible is critical. Without it, we have no way of shutting down the well and closing the hell portal here on Mars. Da, znači ono, Crucible, da li je to ne ti imaš, ne znam, ali, da, ovdje počinje fight sa demonima, znači, nećemo ona da se teleportamo na to ostrvo gdje će ti boss fight sa tim demonom koji imaš neke štitova, da se sećam. Da, on je bio, prilično težak, mislim da je bio čak i teži od onog final boss fight sa tim mozgom koji sam zaboravio ime, sramno je bilo, mogu da zaboravim ime što. Mozgu, uglavnom da, vidjet ćemo sad kakva je situacija, znači šta se promijenio, mislim ono, da li će mi dalje da biti nekako da opet nekako, mislim, da ti je pitam uvijem prešao i nekako. Inače, ja ovo nikako da napunim, dakle, ajde da, eto, sad ću iskoristiti ono tamo, dakle, eto, sad bih mogao bazuku, ajde, gdje spaci prez, jebote, ovaj se teleportuje. Dobro, ajde sad, čekaj. Ajde malo da vas sprenasim, pa da vidimo šta bi moglo da radim s ovim jačim demonima, kog ste ima. Izgleda da ima samo i hintova lana. Da, lana samo i hintova ima, ko bi rekao. Pa ništa ja ću kućiti. Pa se šta, tu da bude. Gdje si pošao bro? Čekaj. Ajde malo, ujebo. Ajde, gobi. Ajde sad ovaj, aha ovaj vrt, e da. To je volim da čujem. Inače da, za ovu granatu na odličnom način moći da smanjim damage za rekaštovanje, to ćemo vidjeti posle, ali sada prioritet ovaj fight. Inače, jel ja mogu da završim ovaj fight, ima kraj. Da ne bude da je neki beskonačni fight, da to znam. Inače, ne znam što sam bacio i ajde bacio sve granate, što da ima za uspomenu. Ja, ima što da jede, što ne budu vlazim. Dobro, ajde da uzavljamo vrst, odredimo ima, pa onda da, čekaj, ovaj će da me pojede. Evo ga, penetration, ujebote, vidio ovo, ne znam kako sam ga već stavio iz tega, da li sam ga njega već danije pogledio na pojma, ali prvi sam završao sam bio. Ovaj jer je nikad da ti samo pitanje, ne znam kada ću da upanim kada njegova usta. Ne pljuji me, bre, svi ga ne jede. Ne znam što sam to rekao, ali uglavnom, da. Možda neki od njih demona uši u mene, dakle, ko zna, preuzima kontrolu na mojom telu. Možda to onaj sa štitom demona što sam napomenuo. On je jako moći. Možda da može to uraditi. Nego, će ovo ikad da se vidio što je? Mislim, ono, nekako... Ne mogu, jednostavno ne mogu da čekati. Čekaj, kaže da idem tamo, a šta je tamo, ne razumem. Sada razumem, da, sad idemo u dalje stepenice. Ok, znači to se ispod mene nalazi, a meni slučajno da je gore. Ne veze, bitno da ja sam uzelo javno i bitno da pobedim ove demona ovdje i da onog tamo se štipa. A možda i neću. A možda i ovdje. Dobro, znači ako jedna eksplozija ne pomaže, onda će dve eksplozije. Ništa, znači, samo da ga bombardujem sve dok ne umre. Pa sad, kad umre, a kad će da umre, ja ne znam, jebote.
3 eksplozije. Da. Evo, ima neki hologram. Šta, da nemam pojma da li ga uživljavaju ili ga ubiju ili će nešto da prizovu nekog demona. Moguće. Deli mi kao neki ritual. Mada rade sve jedno te isto, tako da ne znam da će se spunuje ovde nešto ili neće. Mislim, neki hologram. Izgleda da je to to. Mislim, ono... Da, ovaj hologram sad slabi. Mislim, da, sad je... Sad ti je nestao. Ne znam što su ga napravili da toliko dugo traje. Kad se ništa specijalno dešava, mislim, ono... ali da, uglavnom, sada ovde imamo... neke opcije, nešto sam aktivirao, Cycle, Catch, sam mogu ja opet tu da pritisnem, ali zašto bih to uradio. Aha, ovo je Secret. Evo ga Predator Token koji meni iskuniči na treba. Mislim, ono, ja sam završio s tim Predator Tokenima, jedino ono za barele bi moglo da, ako, da uzem, ako već nisam, to sad ću da vidim. Ne. Evo. Znači imam 4 i evo, Barrels of Fun. Znači, sad sam imun na eksplozije ovih barala. I sad, šta da radim? Vern power up... Aha, dobro. Ponekad ću i da uzmem po neki power up, tako da mogu bi realno na to da potrošim. Znači, kad se završi bilo koji power up, neki veliki talas se stvara po mene koji damage-uje ostale demone. Inače... Šta sad ja radim? Nemam pojma. Idem u suprotnom pravcu, ali gde treba da idem, to mi baš nije jasno. Čekaj bre, ja tamo gore treba... A ne, tamo ne mogu. Ali opet mogu ovaj hjač da uključim, vidiš. Ja sam sajkovao ovaj hjač. I sada... Nemam pojma. Aha, ovo je kao neki li... Aaaa, ja sam tek sad provale. Meni je bre lakše, kako to glupo u igricama, kad mi je lakše da nađem secret nego sam put do tog nekog mesta gde zapravo treba ide. Znači, da lakše mi nađem secret nego primary objective, znate. Mislim, ono, to mi se dešalo do sad bezbroj puta, znači ne samo u ovoj igrici, nego u bezbroj igrici, da. Očigledno da sam ja talentovan za neke stvari, ali eto, to je, ne znam, neke drugi stvari baš nisam. Znate kako kažem, nisam nešto pametan, ali sam zato glup. Uglavnom, da, sad ću otvorim ova vrata i... Da ću biti neki da možem, je tako? Da. Ko je to? Aha. To je ovaj ovdje. Iritantni demon sa iritantnim štitom. Jebem ga usta iritantna. Kako me nervira, brate? Kako, bre? Mo... Ko? Pa ne znam. Pa je štit, brate, ko da napravljen od obsidija. Nešto. Ali... Uspijem nekako da se otrasi kako moram, što se... Ujao! Početko mi je bilo vrlo problematično, sada je dalje problematično, ali ne, to da se ne. Ovo je Pinky iskreno, ono, ako joj se jedan spuno i nije neka pretnja, ali... Danas, mislim, danas, u ovom vidu se daje se da je bilo više Pinky i da su malo, ono, stavili problem, ali... Sve se to reši. Uglavnom... Če da vidim gdje sam ja otišao, znači nisam ništa propustio, dobro. Evo to što ovo crveno, brate, zapalo na oči. Uglavnom, evo Lazarus wave at full charge, ready for activation. This hell wave will redirect the course of mankind. On this day, we make our contribution to their cause. Our salvation lies with them. I pulled you from that tomb in the Cadinger Sanctum for this reason. I know she was weak. Our work doesn't come without risks, and I released you from your prison to help mitigate those risks. I knew that in the event of a catastrophe, you'd be the only thing that could stop them. Dobro, znači ovo delo je kao neko srce papa, da te pokojice nema. Inače sam tek se provalio, vidite moj health, 150. A maksimum ja mislim 125 ili 150, tako da i dalje mi ih jel treba odbavim zbog armora koji je ono, malo ne uvek iznad nula. Što je super, znači bukvalno jel treba ovom što ne uzijem. Ali da, znači gledajte tu sam pucao sa dve demone sa njim,
valjda poti da napunim ovo. Ajde, dobro. Ajde se vidimo, ako bi bilo više demona da iskusti talas. Ovo je plazma pušće. Četiri gola ima još demona, a dobro je prvo tu da vidim što ima. Mada, jesam već tu, opa, čak, ne, neću tebe da ubijem, ako bude bilo više demona. Čekaj, aha, ne znam kako se mogu. E, aj sad, to. Pa posle da razgledam ovo mesto, ne mogu da radim jedno i drugo, jebem ti mater, ne mogu ni jednu stvar da radim. Zašto sam crtar ovo potisao, valjda sam teo da, ne znam, pomislio sam da možda ovde mogu da tešim, ali sam zaboravio da to nije ta rizica, nego neka druga rizica. Ne, uglavnom, ja samo mogu da razgledam ovo mesto, mogu, dobro. Aha, ovdje imam policiju. Opa, gdje? Neću da vidim. Čuli, tu se nešto deli. Šta vam je, koji vam je moj? Ajde vidimo ovako. Ja sam bio ovdje, a tamo gore. Tamo sam. Mislim, ja sam gore, ali u ovom ovdje delu gore nisam bio. Aha, tu mi je i waypoint. Dobro. Znači, ne znam. A pazi ovdje što ima ovaj simbol pentagram, da nije to možda roof. A ne, ovo vidiš da ne mogu da proći. Da, enter lock. E sad, ja ovdje imam neki put do ne znam jakog mesta. Aha, to je to. Znači, ovo je put do mesta gde bi ja valjda trebao. Idem sad ću da vidimo. Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect. Znači, sada ja... Mislim negde... Valjda nema demona. Aha. Dobro. Ipak ima demona, to ću. Evo ga tva damage, ali... Pre nego što ga... Zapravo ne, uzet ću ga odmah. Ili neću. Ili oču. Nemam pojma, brate, ali ima ovde ono srce, ja ne vidim. Ništa, ajde onda da... Uzetim pa sad šta bude bude. Ništa. I da, mogu bi minigun. Čekaj, ajde, neću mi... Ajde bre, šta je ovo? Šta se dešava bre, što ovako? Nijem pojma šta je ovo, zašto je ovako... Ej, tamo ovo igramo na njih. Inače, mislim da baš nešto nisam da je svoj... Sva fora. Što nisam mogu sa minigunom prezirom da treba. Ne razumim zašto se to desilo. Ali, ajde da uzmem ovaj case. Inače, ne znam li bilo onog talasa posle... Nešto ja to nisam igra. Nešto kao da nisam više miljeno, pojmo mi. Nadam se da nešto možete sve mnogo više, se tamo sam pustio mnogo mikrofon. Mislim ono mikrofon, ali sad nisam nimao mikrofon, mislim ono, ako ne računam ovaj kamer. Znači samostalno mikrofon, to snimam. I dobro je ovaj, znači, dobro, poprilično dobro sam sveta. Znači, uvežavam se, znači, stvarno super. E sad, ono što nije super je to što... Ovo je miš definitivno počini da uveliko posao da odlazi. Znači dešava se da miš treba da izdrži da onako gubi signal. Mislim, nije da gubi signal da je to do ulaženja, da je samo klikao, jednostavno isklikao se. I sam mišljim neki ograničeni broj klikao. Inače, ja imam ovdje ograničeni broj i kjalta i armora, tako da bolje bi bilo da malo patim tu granatu, da su slobodni, da ne prepišu. Ali da, uglavnom, ja sam gledam neke miške u reklini, na primjer, od ovog mjega. To što valja 605 klinika, tako da imam sve. Ali uglavnom ovdje imao limit, dao je toko 300-500.000 klinika od mjega sve. To je opet, da, uveć vam brk. A ovaj miše pošto, ne mogu se sjetiti da je preko 1000-1600 neka mjega. Da, tako da, ovdje valjda imalo makar milion klinika ograničenja. Mada, realno, ono, to je, ja mislim da imam nije. Znači, mi imam ti koji mi. E sad, ono, da je, može to milion klikova dok, ono, ne pristane da radi potrošti i dok ne počne tako da odlazi polako. Inače, kad smo kod reči polako, ova borba baš polako je. Ide, što, ono, ima sve slabe demonije i tako jedno, to je jedno. Baš nekako
spori tempo koji ide. Ali da, možda bi mogao da je i brže tempo. Da. To može. Sam uspio penetration da uradim. Opa, evo ga. Zove ovaj jače men Kamus, ali nije ovdje nije ja. Inače, jedan demone gore sam ništa sa BFG-om, zato što to najveće oružje u istoriji gaminga, brate. Mislim, ono, zapravo nije, BFG 10.000, znači. To je u Doom Eternal, ono, oni džinovski... You will need to rip out the Argent accumulator powering the Cyber Demon. Destabilizing the core will cause a rift that will send you back to hell. Once the Crucible is in your possession, we will pull you out. Inače, ovo je trebalo da iskoristim, ali nisam, zato što jebi ga, brate, ne mogu sve da popamtim, mnogo stvari imam. Ja sam ograničen, jebi ga, brate, da ću mnogo sve da priznajem. Uglavnom, da, ovdje sam imamo karta. I da, sada ćemo uzmemo ko zna gde, znači portal neki, uvodim se pasir. Opa, evo ga demon. Znači, ovo će biti boss fight sa njim, a ne sa onim gde moram sa štitom, ha. Znači, da, ovo je zapravo prvi boss fight u punktu 2016. Da, sveća se uvijek ona. Znam da je, pa znam da ono sa štitom zapravo nije bio prvi, ja znam, sad nešto je bilo malo čudno. Inače, ja trebalo bi možda sačuvam to kod je na ovom demonu, ali nema, bitno da ću ja da ga ubijem, jer ono, mislim, imam dovoljno municiju za njega. I da, ovo je definitivno boss fight koji je ono, prilično dobro, znači ja sveću da je bio onako, da, sveću se da je bio ovo munice za BFG i evo, opet je isto, šta bi još mogo? Pa ne znam, ovaj Gauss mi je definitivno ono omiljeno oružje, ono posle BFG, zato što drugi neće. Pa da, ja u suštini sad šta da radim, da pristim pa zvuku, pa ne znam, shotgun, pa onda... Opet ovaj Gauss, čekaj, mora paziti. Mislim ono, nije da je sad neki boss fight, kako se kao, ali sviđa mi se ovo, da, ima tako više ovih napada, ovaj demon. Inače, skrču da je boss fight. Nije nemoguć, nije kao da, porti, stvimu teno, Gdation, Gas 2, znači to je katastrofa, znači to kad se setim, znači to je bolje da se setim. Uglavnom da, evo ovaj demon je gotovo, izbadio sam u bateriju i sada on pokuša nešto, ali nije uspio. Mislim da sam ja istrošen posle baterije. I ovo je sada otvorilo portal u pakao. Evo nas opet tu. Pa da, ja kada sam tu druga dimenzija, da druga dimenzija je zapravo pakao. Znači... evo ga. Aha, da bre. Jao, da, sad se sećam. Ovo je zapravo, da. Druga faza, nije kraj boss fight. Sad ću se sjećam. Da, zato sjećam znaš što si mi rekao da je ono koji ću dobro boss fight. Zato što ima dve faze ili tri, ne znam kako. Ali da, uglavnom ovdje mi nije kraj. I da, evo sam imao i granatik čistim. Mislim, ovo sam je ranio na to, ovo mogu sve da popatim. Uglavnom, sjećam se tih talasa što on bacao. Inače ne treba double jump da koristim, znači dovoljno je običan. Da, ono zapravo ima više baterija koja treba da izgradim. I da, ovo je, znači ipak se desio boss fight kao što sam mislio, ali ne znam da je ono koliko sam očekivao, jer nisam baš lepo pamtio. Sam genom ovo igrao, tako da ono, to se salago vidim, tako da mislim da sve najbolje mogu i da vidim. Ali da, ajde da... da ga ubijem, ako je to ikako moguće. Inače u ovoj drugoj fazi on jače kako ja vidim, ili možda zato što sam samo jedan iskoristio BFG, nema pojma, ali da, uglavnom, ja ovdje sam onako ponavljam strategiju, šta da se da, kad imam BFG iskoristio bi ga, ali ne. Čekaj da stavim te, opa! Čekaj, samo da pazim, i prije! Neću da, čekaj, ja nisam uopšte gledao u Kjalt ni u Arbor. Arbor sad ne mogu ni da gledam jer ga nema. A Kjalt uskoro neću imati ako se ovako stavi, tako da bolje ovo da privedem kraju, jer ovo stvarno, mislim da ću baš da budem u ovom oko lošem stanju. Čekaj, evo gotovo, jasno. Samo je glava tu, znači, slaba tačka, tako da ovo je definitivno kraj. Da, nema glavu, tako da, nema više ni živao.
I ovaj boss fight je uspešno pređen. Znači, s prvog pokušaja nisam umro, ali mogu sam da umrem, znači... Jebote, ne mogu da varam da... Nisam ušte ni primetio da mi odlazi u armu, htio gledam što sam naviku da mi ne odlazi. Uglavnom, ja sam otišao u... ko zna koju dimenziju sada, ali da, ovo sam prešao ipak sa petog prvog lica, što znači da sam profesionalac. Što se tiče ovog videa, to je bilo to i vidimo se uskoro. Ćao!